Kakva je poruka bila tog 23. jula 99. godine kada su ubijeni oni koji su otišli na njivu da uberu plodove i donesu hleb svojim kućama? Poruka je bila vrlo jasna, da ovde nisu dobrodošli i da je neko želeo da Srba ne samo u Starom Gradskom, već širom Kosova i Metohije nema. Nije ovo jedini zločin koji je ostao nerasvetljen i bez pravde, ali je naša obaveza, ne samo kroz uporno postavljanjem pitanja ko je i zašto ubio 14 Žetelaca, da se odupremo i ne dozvolimo da se ostvari krajnji cilj onih koji su to učinili, a to je da mi sa ovih prostora ostanemo, da nas više kao narod ovde nema. Zato, pored toga što ćemo se sećati ne samo na ovaj dan, već svakodnevno i ukazivati na strašan zločin koji se dogodio, bez obzira kakva su vremena, a o vremenima koliko su teška, možemo uvek da razgovaramo i govorimo na ovaj ili onaj način. Zločin nije samo kada se neko ubije, zločin ima više lica. Dešavaju se zločini, dešavali su se na drugačiji način, pokušavali su isti oni da nas protreju. Nismo zaboravili ni lomljenje table i ova nova tabla koja je postavljena, postavljena je sa jasnom porukom da koliko god pokušali da nas ubijaju i da nam table lome i spomen ploče, da nas ruše, da nam pale domove, mi ne odustajemo od opstanka na ovim prostorima. To je glavna poruka i danas.